Nema ljudi, ne znam zašto. Ne znam zašto. Nekad je bilo i teže doći na groblje i morala je ono, pratnja da bude i vojska tu pored nas. Sad ne mogu da kažem, možemo slobodno da dođemo. Stvarno, nikad nisam imala neprijatnosti kad dođem na groblje. I baš me zbunio što nema ljudi na groblju. I jedna velika zamjerka, ja sad ne znam, zajednica koja, ko se bavi time održavanjem groblja. Ovo je i za vas, možete da uslikate. Ja sam, znači, pre par meseci odradila, već vidim da se još tećimo to što sam odradila ocu svom.